Imam za vas dvojicu igru koja sve gde ja stadoh ti produži. Ja počnem rečenicu, vi treba da je završite. Okay? Sale, pevanje je za mene. Najlepša stvar na svetu. Željko, sve mogu da oprostim osim... Ivica. Sve mogu da oprostim osim... Šta Ivica? Ivica osim. A Ivica osim, da. Dobro. Osim Ivica. Nosim. Jel to odgovor? Da. Dobro. Sale, da imam kosu... Mogu bi da mlataram glavom kao heavy metalac. Kao mili u miligram. Dobro. Imam i biter Twitter, samo da ovaj moj ludi telefon hoće to da otvori, pošto je to fora čitati sa telefona. Idemo dalje, pitanje je za Željka. Sa najgora stvar u životu je... Jo, brate, mili. Brate, ajde. Aj, Sale. Ne, to je za tebe pitanje. Da upadneš u živo blato daleko bio. To je za tebe, Željko. Najgore stvar u životu je. Da? A doći u živo emisiju, a nemaš pojma koja su pitanja. A još manje odgovori. Dobro. Sale, započet ću solo karijeru. Nikada. Željko, roditeljstvo je... Evo, istina. Neko je pao, nema je to stano dešao ovdje. Roditeljstvo je ljubav. Čista ljubav. Čista. Bezuslovna, jedina. Sale, obožavam gej pornić. Obožavam. Šta obožavaš? Kakav si čovjek, brate. Pa dobro, stari, evo ti obožavaš. Ja znam neke stvari tebi što mi ne znaju, ali reci sad ti šta kao. Izlazi... Šta obožavaš, evo za javno zvanično, ajde kao. Obožavam kad dođe proleće i šeta pored. Vidi, ja ne znam ko fura pečku šljivu za potenciju. Pa ja se ne krijem, meni to ekstra. Imaš i ovde big ovo, sve aludira na to što... Sve jasno. Što ti iz sebe na mene, brate. Pa onda big. Pa strašan si. Jel kapiraš tu vezu? Obožavam da se... I posle toga šta? Sve si rekao. Pljuga. Obožavam da... Da si izležavam. To je meni jedan najvećih viceva ikad starih retro. Kada je jedan seljak... Ne. Tamo završio posao i lego u seno. Malo palo samozadovoljavanje. Leži. Zapalio cigaru. Tako. Sleti komarac, on ga ubio, on ostane krv. Kaže, što ti je život? Seks, droga i nasilje. Obožavam da provodim vreme sa svojom porodicom, ajde da završim to. Obožavam da provodim vreme sa svojom porodicom. Kakav lep odgovor. I Željko, decu vas pitavam da... Uvek. Da uvek. Šta, da? Decu vas pitavam da... Ja bih si joj, decu vas pitavam. Da, ali završi. Decu vas pitavam da... Da ili ne? Decu vas pitavam da... To je, dete vas pitavam da, gdje ti si biti... Imam ja još dece. Da budu dobri ljudi. Ti imaš još dece? Pa nemam one zvanične, nego zovem ih s mojom decom. A, da. Vidim, tvoja devojka sad u malo para nije u nesvesti. Ne. Ovo šteta što niste snimili, ovaj oči se obrnule ko na slot mašini. Pa ne, vezi, ako se desi, ja ću priznam, nisam ja... Neko ko ne priznaje. Kako? Tako je. Ali neće. Znači, sad, šta je ono, decu vas pitavam da... Decu vas pitavam da... Da budu dobri ljudi. Okej, svaka čast.